Posebnu čar današnjem danu daje činjenica što ovaj praznik proslavljaju supružnici u prvoj godini braka. Gosti mladencima donose poklone koji bi trebalo da olakšaju svakodnevni život novim supružnicima. Ne idemo, ali smo proslavljali naše mladence pre 37 godina. Da, znam da su mladenci i 40 mučenika, tako? To je povezano, Ne idemo, imam kumicu koja slavi, drago mi, Alicija, ćerka, ona je kuma. Najočuvaniji običaj je pravljanje obrednih kolačića, mladenčića, kojih treba da bude 40, a mlada ih daruje gostima. Simbolizuju dug, srećan i sladak bračni život. Na taj dan mešani su obredni kolači koji opet se vezuju, takozvani mladenčići koji se vezuju za kult mrtvih, a nekada u prošlosti su se palile obredne vatre koje nisu zabeležene. Posle Drugog svetskog rata se nisu više, taj običaj nije zabeležen ovim prostorima. Danas se praznuje uspomena na 40 mučenika sevastijskih. Mladenci uvek padaju u vreme časnog posta. Zato svaka gozba koja se sprema ovog dana mora biti posna radi zdravlja i napretka dece i mladih supružnika. Danas proslavljamo sve te velikomučenike sevastijske i momišićke. Jedne iz našeg roda, a druge iz Sevastije. Mlade ljude koji su postradali, izuzetno bili mučenici, zato što izuzetno bili mučeni, dakle, zbog toga su dobili i taj naziv velikomučenici. U našem narodu se nekako uobičajilo, nemamo ni mi nekih velikih saznanja, zbog čega, verovatno zbog naziva kao mladenci, sa mladim bračnim parovima, iako suštinski ovaj praznik nema svojih velikih dodirnih tačaka sa tim, no i ako se i proslavlja u tom nekom kontekstu, trebalo bi voditi računa o tome da je ovo period časnog posta i da je period, dakle, u kom sve miruje i tihuje. Za današnji dan vezano je i verovanje da kakvo vreme bude danas, takvo će biti i celo proleće.